I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu GTA San Andreas prelazak. Evo nas u epizodi, mislim da je ovo 4. epizoda po redu. Sad ćemo provjeriti, samo sekundu. Jeste epizoda 4. Idemo kod Raidera sada, pošto smo sve misije kod svita skoro završili. Ovo je od 8... od 12 i od 8. Ništa, daj da sačuvamo par puta. Nisam znao, evo veze, idemo odmah ovdje, ok. Mislim da bi sad mogli. Sad ćemo vidjeti, ako ne budemo mogli, sačuvat ćemo još jednom, brzo, možemo. Idemo, prva misija, krademo. Znam ovu misiju. Krademo stvari iz kuće. U prošloj epizodi, kao što ste vidjeli, obavili smo i zadnju jednu misiju kod Cezara. To je jedna jedina misija kod njega bila. One trike. Mi sad idemo na ovu prvu misiju u ovoj epizodi. Krademo, ja mislim, municiju iz kuće od ovog Matorog grede što spava, nisam siguran tačno, znam onda krademo nešto, ne znam tačno šta. Nema veze, sad kad stignemo vidjet ćemo, još kiša pada. Daj da se parkiramo. Ček da ja to okrenem pošto... bravo, ti ga bravo, da sam znao, okrenuo bi ga odmah. Ne znam. Dobro znam već, ovo nije mi prvi put da radim ovu misiju. Find out crate. Da, evo je kutija prva gore. Da, kutije sa oružjem krademo. Što idemo polagano dole. Možemo, minimum je 3 kutije da ukrademo. Otišao sam ovu prvu gore da uzmem. Op. Ja bih mogao malo tiši da budem, da me ne čuje. Evo dobro je. Okrenuo ga je sam. Evo je druga kutija odmah ovdje, ali idemo u kuhinju, ćemo uzeti. Ukrećemo ovu kutiju ovdje. Aha. Ok, idemo ispred. Da stavimo kamion. Ups, to je kombi. Najtiši sam što mogu, stiskam V polako, ali ja ne znam kako čuo, nema veze. Samo polako ljudi, obavit ćemo misiju, nećemo failovati. Sad nam se nije desilo nijednom da failamo misiju. Ostavi, ajmo još jednu kutiju da ukrademo. Odmah ćemo ovu kod topa ovdje. Da budemo tihi i polaki. Evo ga. Inače, ako želite možete me zapratiti na TikToku, imate u opisu link do TikToka, na Instagramu možete također da se joinate na moj Discord. Trenutno pravimo velike nagrade. Podelili smo već par Steam Keva, jedno 10 komada. Evo ide ubagovala kutija. Daj nemoj me zajebavati da si ubagovala. What the fuck? Japan. Ništa, idemo gore. Ja ne znam kako je kutija uspjela da ubaguje, ali nema veze. Ali ovdje negdje. Aj, druže. Ovo skroz na kraj hodnika. Ne veze, uzet ćemo ovu kutiju. Ušte ne znam kako je kutija uspjela da ubaguje ona.
Pa mi se prvi put desilo. Ne, za sve postoji prvi put. Dobro, imamo još 4 minuta dok se ne probudi. Stižemo lagano. Evo, već smo na stepenicama, evo nam vrata ispred nas. Nemoj... Dobro, ne zanima me. Ova kutija nek stoji tu i to je to. Šta ću i ja? Pošto ono bagula, ja joj nisam kriv. Sad je nestala, dobro, ne veze. Ništa, idemo sad do garaže da ostavimo ovo. Dobro, pa znamo pretkice, pa ću brzo sve. Možda u ovoj epizodi uradimo 2 misije kod Raidera i 1 misiju kod Big Smoka. Ne znam tačno koliko imam misije kod Raidera. Eze koliko ugoda ima. Odradit ćemo. Opa. Spreje one nećemo prskati uopšte, to ćemo ostaviti za kraj, napravit ćemo možda jedan video, klip samo za to, ko što sam već rekao, čak ako ima na YouTube nema za napravit ću ja isto, što da ne. Posle ovoga čeka nas GTA Vice City ili GTA 3, vidjet ću kako budem hteo da prelazim. Imam sve spremno instalirano u kompu, samo treba da snimim, da krenemo da snimamo, ali prvo idemo redom. Nigdje se ne žalimo. Izvini materijal, ćeš ispasti iz toga auta. Čekaj, imamo mi uopće misije više kod Raidera? Aha, imamo, nego ja ne vidim zbog kasete. Mislim da znamo koja je sada ova sljedeća misija, da idemo dole na dokove, ako je to ta misija. Ne veze. Sve radimo. Vidio, ovi nisam ih vidio da su ukonimo, ne veze. Možda i nije, možda je nešto drugo. Ajde, Raider, brate. A nije, aha, znam ovu misiju koja je. Ti imaš prijatelj položeno za tako da nemaš. Aha, znam ovu misiju. Ubijamo Vagose, balac i onda krademo municiju sa voza. Da, znam ovu misiju, nije ovo teško misija, brzo će ova misija da se završi. Ma, ja i DB i sve. Aj Raider, nek te ubiju, ja ću im platiti još da te ubiju. Aj, pošto ti smotan, ko stajla. Ne me čudio da su gubili, iskreno. Da kakvi balasti. Čekaj, ako imam full skill na teku, ja rusham. Kaj je za mene to bio problem? Pre nego što se popnem na voz, moram jednu za klip jedan. Ne bre, to hoću ovo. Morao sam. Čekaj, ako sam rekao da neću. Desi, ajde, brže. To, ajde, imaš 10 kutija. Dobro, imam minuti 20. Brzo ovo ide. Evo još 5, 4, 3, 2, 1, 0. To je to. Taman.
Na pola puta. Aha, u Pain Spray moram da idem. I gledam zašto mi nije dao da idem u Grove Street, ono aha, prvo Pain Spray. Nije problem. Ništa. Nemoj da ih pucaš, Ryder, nemoj da moram da idem skroz gore kod burga. Sad možemo nazad u Grove Street da se vratimo. Ništa, idemo nazad u Grove Street. Evo nas kod markera. Ajmo, upadaj. Neke cutscene ne može da se preskoči, čak i ako sam rekao da neću preskakati, ali zbog muzike. Nikad ne znaš kako muzika ima. Opa, mission spaced, respect. Daj pare, čoveč. Sad je to ova misija. Sad idemo u vojsku. Nošen doks, da. Kažem ja. Uzmem ovaj San Andreas kroz svoj džep, misije saku skoro. Ovaj put ćemo da pratimo put, da ne kružim za svaki slučaj dole. Ovo je ovako nakon posljednje misije u ovoj epizodi, pošto ko zna koliko već klip će trajati, nema veze, koliko traje. Aj beži policija. Ne, oni su namjerno stali ispred mene. Ja ne mogu da prođem, ja sam njih sad slučajno, tako i sad oni naravno mene jure. U Infernu, što je dobar. Los Santos. A da, sve ja ovdje moram da radim. Dobro, to za mene nikad nije bilo problem. Ajde, Ryder. Pošto si ti ovako onako smotan, nemaš ruke. To ja metak po metak, samo da ja ne umrem. To bi bilo najjači film. Ajde, Ryder, ako inako ništa ne radiš i to, ako ne budeš mogu dobiješ jednog klika, samo ću se zapitati s kim ja posle. Ostali su nam još samo 3 kutije. Dobro, policija nas više ne juri, što je dobro. I ovo čekam da odem u ono Danger Pine da radim hitnu pomoć, ono za helte da povećam. Što znate i sami, sigurno. Pošto mi je Los Santos jako veliki za to. Eto, on ne može njega da ubije, daj druže, vrate. Jo, Ryder, majko moja, hoćeš da kradeš neke kutije sa ganovima, ne možeš da se sačuvaš od jednog običnog kolta. Aj, druže, molim te. Ja naravno moram da izlazim iz muškara da bi ja ubio ovog lika. Ne, nije meni teško, nego me lik nerviraš. Evo, posljednja kutija, da li ima neki vojnik? Nema, eto, završen. Pa da, ne bi nis.
Ne bi ti mogu bez mene ništa. Moj Raider. Ništa, pičimo. Znam tačno, hopa avion, pa vidite dva patriota odmah iza nas. Možete vi mene dojuriti do sutra. Opa. Neću još zato što... Oj, što su smiješni ovi drugari. Drugari? Evo vam jedan poklon od mene. Drugari, izvinite, ali izvam prečice. Brate mili. Ovo svaki put sve gore i gore. Ma juri do sutra. Juri do sutra i pucaj do sutra, druže, ne znam. Samo šta ćeš time da postigneš, što ćeš da me juriš i da me pucaš do sutra. Samo ćeš meni da pomogneš sa motorom što ćeš doći. Hvala ti. Aj baš i ne. Prvo ću da tebe ubijem. Ima li još kog? Policajca za roknom usput. Mislim, raspoložen sam da ih ubijam, pa... Znate ono da ih... Izaćeš odatle. Ideš u zonu koja je zabranjena za tebe, prijatelj. Nema više misije kod Raidera, što je to dobro. Ali zato imamo kod Big Smoka. Ništa, narode, to bi bilo što se tiče ove epizode ovog klipa. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Ćao!